Ostade Vasilisa sama, pa pođe da razgleda Baba Jaginu kolibu. Divila se svakom izobilju, zlatu i dijamantima koje je videla. Devojka zatim stade u nedoumici, kog prvog posla da se lati. Pogleda malo bolje oko sebe, pa kroz prozor u dvorište. Kad ono lutka sedi ispred ambara i trebi posljednja zrna pšenice. Sav posao već beše završen. Kuća očišćena, dvorište pometeno, a eto i pšenica otrebljena. Spasiteljko moja, reče Vasilisa lutki, ti si me opet iz nevolje izbavila. Hvala ti. Tebi je samo ostalo da spremiš ručak, odgovori lutka, ulazeći lagano Vasilisi u džep, pa dodade. Pripremi ga s Božjom pomoći najbolje što umeš, pa lezi da se odmoriš. Predveče je Vasilisa postavila sto i čekala Baba Jagu da dođe. Napolju lagano poče da se smrkava. Pored prozora promače crni konjanik, crno mu udelo i jaše na vranom konju. Kako on prođe, tako pade mrak. Svetlile su samo oči u onim lobanjama ispred kuće. U sljedećem trenutku zatrese se drveće kao da je zemljotres, zašušti lišće kao da uragan duva i pojavi se na proplanku Baba Jaga, jaše u avanu, tučkom goneći, metlom zamećući trag. Vasilisa je lepo dočeka. Dobro veče, bako, reče devojka. Je li sve urađeno? Upita baba, praveći se da nije ni čula ljubazan pozdrav devojke. Izvoli, bako, pogledaj i sama, progovori tiho Vasilisa. Baba Jaga sve pomno pregleda. Obiđe dvorište, vrt i ambar, zagleda u najmanji ćošak kolibe, podiže poklopce od večere. Pa se razljuti, jer za grdnju nije bilo razloga. Vasilisa je sve uradila, svaki zadatak svršila. Neka bude tako, zagrmi ljutita Baba Jaga, pa uzviknu. Verne moje sluge, iskreni drugari, sameljite pšenicu. Pojaviše se u istom trenu 3 para ruku. Ščepaše onu otrebljenu pšenicu, pa je odnesoše. Baba Jaga uze da večera. Kad se dobro najela, spremi se za spavanje i naredi Vasilisi. Sutra uradi sve isto što i danas. I još uzmi iz ambara mak, pa ga otrebi od zemlje, zrno po zrno, jer je neko iz zlobe zemlju izmešao. Reče to starica, okrete se prema zidu i zahrka da se cijela koliba tresla. Vasilisa uze lutku iz džepa i poče da je hrani ostacima večere. De lutkice, pokusaj, moje jade poslušaj. Lutka otvori oči, pa upita devojku. Šta je bilo, Vasilisa? Koji te jadi muče? Težak mi je posao Baba Jaga dala, još teži nego juče. Pomozi mi. Lutka joj odgovori. Pomoli se Bogu, pa lezi da spavaš. Jutro je starije od večeri. Ne brini, sve će biti urađeno. Ujutru se Baba Jaga odveze u avanu iz dvorišta, a Vasilisa sa lutkom odmah obavi sve poslove. Kad se starica vrati, sve pomno pregleda, pa viknu. Verne moje sluge, iskreni drugari, iscijedite ulje iz maka. Pojaviše se 3 para ruku, uzeše mak i odnesoše ga. Baba Jaga uze da večera. Ona jede, a Vasilisa ispred nje stoji i ćuti. A što ti ne pričaš sa mnom? Reče Baba Jaga. Stojiš tu ko mutava. Nisam smela, odgovori Vasilisa,
ali ako mi dopustiš, ja bih te što upitala. Pitaj. Samo ne ode sva pitanja dobrom. Budeš li mnogo znala, brzo ćeš ostariti. Hoću da te pitam, bako, samo ono što sam videla. Kada sam dolazila ovamo, mimo išao me je jedan beli konjanik na belom konju. Jahač beo, u belo odeven. Ko je on? To je Dan svetli, Odgovori Baba Jaga. Zatim me je obišao drugi jahač, na riđem konju, crven, u crveno odeven. Ko je on? To je sunce rumeno, Odgovori Baba Jaga. A šta znači, bako, crni jahač, koji me je obišao kod samih vrata? Crn, u crno odeven, na vranom konju. Ko je on? To je moja crna noć. Svi su oni moje verne sluge. Vasilisa se seti i ona 3 para ruku, ali prećuta. Što još nešto ne pitaš? Reče Baba Jaga. Dosta je i ovo. Sama si, bako, rekla, ako se mnogo zna, brže se stari. Dobro je što pitaš. Samo ono što si videla izvan kolibe, a ne u njoj. Reče Baba Jaga. Ne volim da mi se jed iznosi među svete. Preterano radoznale ja pojedem. A sad ja tebe da pitam. Kako uspevaš da obaviš sve poslove koje ti zadam? Pomaže mi blagoslov moje pokojne majke, reče devojka. A tako znači, odlazi onda od mene, blagoslovena kćeri. Nisu mi ovdje potrebni blagosloveni. Izvuče ona Vasilisu iz sobe, izgura je preko vrata, skide sa ograde jednu lobanju sa svetlećim očima, natakne je na štap, pa je pruži devojci i reče: Evo ti vatre za maćehine kćeri, uzmi je, one su te za to poslale. Potrča Vasilisa kući u svetlost iz lobanje, koje se ugasi tek kad je svanulo. U predvečerje sljedećeg dana Vasilisa stiže do kuće na rubu šume, odakle su je maćehine kćeri poslale po vatru. Prilazeći vratima, htede da baci lobanju. Mora da kod kuće više nije potrebna vatra, pomisli devojka. Ali odjednom ču prigušen glas iz lobanje. Ne bacaj me, nosi me maćehi. Vasilisa pogleda maćehin dom i ne vide ni u jednom prozoru svetlost, pa reši da pođe sa lobanjom. Maćeha i njene 2 kćeri iznenadiše se kad videše Vasilisu. Odmah joj ispričaše kako vatre nisu imale od kad je ona otišla. Same da ukrešu vatru nikako nisu mogle, a koji god bi oganj od suseda donele, taj bi se odmah ugasio čim bi ušle sa njim u sobu. Možda će se tvoj oganj održati, reče maćeha. Uneše lobanju u sobu, a oči iz lobanje gledaju u maćehu i njene kćeri i peku. Peku, peku. One bi da se sakriju, ali kud god krenu, oči svuda za njima. Pred jutro su ih oči u ugalj sagorele. Samo Vasilisu nisu ni uprljile. Sljedećeg jutra Vasilisa zakopa lobanju u zemlju, zatvori kuću katancem i krene u grad. Zamoli jednu usamljenu staricu da je primi da živi kod nje dok čeka da se otac vrati sa dalekog puta. Starica je radosno primi. Sad ni ona neće biti sama. Jednoga dana reče Vasilisa dobroj starici: Dosadilo mi je, bako, da sedim besposlena. Otidi, kupi mi najboljeg lana, pa ću bar da predem. Starica kupi dobrog lana, a Vasilisa prionu na predenje.
Sve joj ide od ruke. Pređe ispada ravna, tanka kao kosa. Kad sakupi dovoljno pređe, dođe vreme da se prihvati tkanja. Ali se nije mogao naći razboj kakav odgovara Vasilisinoj pređi. Niko čak nije hteo ni da ga napravi. Vasilisa stade moliti Lutku, a Lutka joj reče: Donesi mi neki stari razboj, stari čunak i konjsku grivu. Ja ću ti napraviti razboj kakav tebi treba. Vasilisa nabavi sve što je Lutka tražila, pa leže da spava. Ujutru je dočeka razboj, baš onakav kakav je želela. Vasilisa je tako tkala i tkala i pod kraj zime platno bi sasvim zgotovljeno. Beše ono tako tanko da se kroz iglu umjesto konca moglo udenuti. U proleće platno izbeleše, pa reče Vasilisa dobroj starici: prodaj baku ovo platno, a pare za sebe zadrži. Starica pogleda tkaninu pa uzdahnu: Ne, dete moje, ovakvo platno smije samo car da nosi. Poneću ga na dvor. Stiže starica pred carsku palatu, pa se ispod carskih prozora šeta. Ugleda je car, pa otvori prozor i upita: treba li ti što god, starice? Vaše carsko visočanstvo, Poče starica. donesoh vrednu robu. Nikome je osim vama pokazati ne mogu. Car naredi da puste staricu k njemu. Kad ugleda platno, začudi se. Šta tražiš za ovo platno? Upita car. Ne može se ono platiti. Ja ti ga donesoh na dar. Zahvali se car i otpremi staricu sa poklonima. Stadoše caru od tog platna da šiju košulje. Iskrojiše, ali nikako da nađu švalju koja bi se tog posla prihvatila. Dugo su je tražili, bez uspeha. Na kraju pozva car staricu i reče joj: kad si umela da ispredeš i zatkaš ovakvo platno, ti sašiji i košulju od njega. Nisam ja ni prela, ni tkala platno, Odgovori starica. to je delo moje usvojenice. Neka je onda ona sašije, reče car. Vrati se starica kući, pa sve kako je i bilo ispriča Vasilisi. Znala sam ja da ću morati sve sama da uradim, reče nasmejana Vasilisa. Zatvori se u svoju sobu pa se prihvati šivenja. Šila je tako bez predaha i uskoro je tuce košulja bilo sašiveno. Starica ponese caru košulje, a Vasilisa se umi, očešlja i sede kraj prozora. Sedi tako i čeka šta će biti. I gle, u staričino dvorište dolazi carski sluga, uđe u sobu i reče: car gospodar želi da vidi onu koja mu je tako vešto sašila košulju. Hoće da je nagradi iz svojih carskih ruku. Pođe lepa Vasilisa i izađe na oči carske. Kad je car ugleda, istog se trena u nju zaljubi. Lepa devojko, da li bih htela da mi budeš žena? Upita car. Vasilisa prekrasna spusti pogled i pruži svoje bele ruke prema caru. Uskoro se venčaše. Svadba beše bajna. Trajala je 3 dana. Ne prođe dugo, a u grad se vrati Vasilisin otac sa napornog puta. On se silno obradova kad vide da mu je kćer srećno udata za cara, pa ostade pored nje da živi. Dobru je staricu Vasilisa također pozvala da živi sa njom na dvoru, a svoju dragu Lutku, spasiteljicu, koja ju je toliko mnogo puta u životu pomogla, nastavi da nosi u džepu do kraja.